Marko, posle prvog poluvremena, boga mi, strepili smo, nikad nisi bio nervozniji, šta si im rekao u slučionici na poluvremenu, to samo ti i oni znaju, ali u drugom poluvremenu se desilo upravo ono što mi želimo i ono što tvoji momci, kako ih ja zovem, mogu i ono što pirotska publika može. Svi smo bili zajedno i eno, pobedili smo. Tako, znači prvo bi se zahvalio najdivnijoj publici u ovoj ligi, pa i šire, to je sigurno. Najviše sam bio ljut zbog toga, zato što ova publika nije zaslužila nezalaganje, da kažem, što je bilo malo u prvom poluvremenu. Promenili smo pristup u drugom poluvremenu, gde smo se dogovorili u slačionice kako da branimo, šta da branimo ponovo, da obnovimo, da dignemo glavu gore pre svega, da odigramo malo brže u napadu, da kažem pre svega i pametno u napadu da odigramo, i onda se podigla publika i nosila nas i na krilima njih. Stvarno ovo pobedili, stvarno je ovo mnogo bitna pobeda bila. Htio bih da se zahvalim ekipi Vrbasa na fer i korektnoj igri, oni su veoma kvalitetna ekipa i nezgodna za da se brane, imaju dosta igrača koji mogu da reše individualno jedan na jedan. Da, četvorka, da, šestica, osmica. Da, i Đurović, Krstajić i Rajko Radinović, to su igrači iznad ove lige, da kažem, i svakim čast, i oni će sigurno da pobeđuju i poželim im puno sreću na prvenstvu. 19 razlike minus na kraju, 26 razlike sveukupno za nas. Odnosno, kad se sve to saberi i oduzme, 88-81. Pa da, košarka igra intervala, da kažem, idemo gore, padamo dole, to je normalno i za našu ekipu i za njihovu ekipu, to se desilo. Pojačali smo odbranu, pre svega mislim da je odbrana pobedila i da smo mi ovu utakmicu odbranom pobedili.